Kako se pravilno vozi biciklu u saobraćaju? Kako deca pravilno treba da sede u automobilu i šta treba da radimo kada prelazimo ulicu? Predškolcima iz vrtića Nevena objasnio je načelnik saobraćajne policije Obrenovac Miloš Nikolić. Ovo druženje dece, policije i predstavnika opštinske komisije za saobraćaj osmišljeno je kako bi obrenovački predškolci naučili kako treba pravilno da se ponašaju u saobraćaju. Pogledali smo levo, pogledali smo desno, tako? Da. Pogledali smo još jednom levo. Kada smo pogledali da drugi put levo nema vozila, jel tada prelazimo? Da. Kako prelazimo? Jel pretrčavamo ulicu? Ne. Zašto ne? Zato što možemo da padnemo, zato što može da nas povuče ranac koji je nama na leđima, jel tako? Da. Ova akcija koja se sprovodi po vrtićima osmišljena je ne samo da deca nauče nešto više o saobraćajnoj kulturi, već i da steknu poverenje u policajce i da ih se ne plaše. Mi policajci koji smo uniformisani i kolege koje rade u civilu imaju posebnu službenu legitimaciju u kojem se legitimišu. Ako imate problem na ulici, bolje da se obratite policajcu u uniformi nego nepoznatom čoveku. Mi policajci volimo decu i mi smo tu zbog vas. Nemojte da vas niko plaši sa policijom, ni roditelj, niti bilo ko. Zato što mi nismo ni bauk, ni strašni. Mi smo strašni za kriminalci i lopove. Ali za decu, prema deci imamo poseban odnos i prema deci imamo posebno poštovanje i mi decu volimo, uvažavamo i deci pomažemo. Jer to u redu? Da! Uniformisani policajac je za mališane vrtića Nevena bio prava atrakcija. Osim što su od njega naučili dosta toga korisnog o ponašanju u saobraćaju, poželjeli su da ga upoznaju, zagrle i tako mu se zahvale na bojankama koje im je podelio. Šta ste vi danas sve naučili o pravilnom ponašanju u saobraćaju? Naučili smo da ne trebamo da stavljamo telefone na uvo, na uši kad prelazimo ulicu i da pretrčavamo. I šta vam je još rekao ovaj čika saobraćajni policajac? Pa naučili smo njega da treba kada ide auto, da treba da sačekamo, pa kad prođe da pređemo. Bilo mi je najzanimljivije kako se prelazi pešački prelaz. Vi ste dobili neku bojanku, jel mogu da je vidim? Hoćete li lepo proučiti tu bojanku? Da. I ja već ovu bojanku znam zato što moj brat to ima. Da li se ti ponašaš kao pažljivko u saobraćaju? Da. Čika vam je rekao da ne trebate da se plašite policajaca. Se vi ne plašite policajaca? Ne. Zašto? Zato što oni pomažu deci. Komisija za bezbednost saobraćaja opštine Obrenovac u saradnji sa saobraćajnom policijom i Agencijom za bezbednost saobraćaja po svim obrenovačkim vrtićima organizuje druženje sa predškolcima i podelu bojanki. Danas smo podelili bojanke kroz koje će oni interaktivno učiti ta pravila, gdje će moći da nauče one najosnovnije stvari koje će kasnije kroz život sami nadograđivati. Ovo je jedna od stvari koja će uticati na to da u budućnosti imamo ljude koji su naučili ta osnovna pravila i koja će ta ista pravila moći na pravi način da prenose na druge generacije. Prioritet Komisije za bezbednost u saobraćaju je bezbednost najmlađih, a sa tim u vezi podsjećaju da je u toku i konkurs za dodelu besplatnih autosedišta. Takođe u toku konkurs za dodelu besplatnih autosedišta koje je gradska opština Obrenovac sprovodi u saradnji sa sekretarijatom za saobraćaj i to je još jedan od vidova na koji mi pokušavamo da bezbednost najmlađih učesnika u saobraćaju podignemo na što viši nivo, tako da ovom prilikom pozivam sve roditelje koji nisu konkurisali za to autosedište, a imaju pravo da se prijave putem sajta gradske opštine Obrenovac. Ovo su aktivnosti koje sprovodimo sada, ovo su aktivnosti koje ćemo sprovoditi u budućnosti kako bi bezbednost saobraćaja u Obrenovcu podigli na najviši nivo. Akcija druženja policajaca i predškolaca uz predavanje o saobraćaju i podelu bojanki biće nastavljena i u drugim obrenovačkim vrtićima.